Imam firmu rentakara, spevaj Kespetar. Jebem majku, jebem ti majku, jebem ti majku, jebem ti majku, jebem ti majku. Jebote, ovo nije normalno ekstazi, ništa to ne valja više, samo Andolo sad. Samo Andol. Molim, Dobro večer. dobar večer. Gospođo, Da, jel vi znate šta vaš Jurica radi? ne znam. Jeste vi znali da je on uložio u vašu kuću? Kakvu kuću? Kaj hoćete? Kaj zajebavate? U pokeru. Kaj je? On je uložio u vašu kuću u pokeru. Ma da, nemojte se zajebavati. Čekajte malo, ispitajte ga malo. Jurica je bio prekjuče na pokeru. Kod mene. Koji Jurica, Bio je- veliki ili mali? Veliki. Ovaj stari, sin. Pa stariji, hvala Bogu. Čekajte malo, jer ste vi svjesni da je on sat prokocko, da je preko 1000 kuna prokocko tamo. I sad je, kad je ostao bez para, rekao je, evo, imam siguran par. Pobjedit ću vas. Rekao je, pobjedit ću vas sve. I uzeo je i kuću je stavio na ulog, je stavio vašu kuću. Mi sutra želimo da vas nema iz kuće. Ma nemojte. Kaj me zajebavate, pustite me na miru. Mirno spavamo, jedan me sad stoji u pizdu makarinu, zajebavate. On je kuću uložio, mi želimo tu kuću. Odim sin u ču. Ljubica je kuću založila, nakon sutra idemo iz kuće van. Da je poker igrao. A koji Ljubica, koliko ima godina? Jel ja znam koliko on ima godina? Pa vaš je sin. Šta ja znam? Bilo nas je 10. On je jedini imao najveći ulog, kuću je uložio. On ima najveću ulogu u kući. Dobro, neki ima, ali ja iz kuće van ne idem. Da. Čekajte, jel vi znate da sam ja kamatar? Čekaj, kaj? Kaj verujte? Kaj ste rekli? Dajte recite. Ja sam kamatar. Da, vi ste kamatar. Da, ja želim, stvarno, ja ne znam, ja se ovako želim sporazumijevati. Ja ću vama dati jedan manji stančić, vi meni kuću i to je to. Ne znam, ja ne znam o tome niš. Znate, onda kamate je kuću, a kaj je, kocka je? Poker. Dobro, u redu. Jako lepo. Ali kuća ovdje ne stoji njega. Dobro, vi njega preispitajte, mene nije briga uopće. Ovaj koji je dobio poker, taj želi kuću. Čujete, kuću. Halo? Spustio je. Ajmo dalje, idemo dalje.